Dobrodošli na moj kanal. Dosta ljudi me je pitalo da li preporučujem Suzuki Ignis hibrid, pošto je moj hibrid. Odgovorit ću vam na kraju videa. Auto, i kad sam ga ja uzeo, me iznenađuje naročito udobnošću. Mali auto i on osjeća rupice i to, znači to nije idealno. Ali komfor za ovako mali auto je izuzetan. Ja sam visok 1,86 m i evo koliko imam prostora gore a na maksimum je sedište gore. Koje višlje može da spusti sedište dole i da mu bude još komfornije. Pozadi ljudi ne trpe, znači govorim u svojoj visini, ko sedi iza mene ne trpi na zadnjem sedištu. Jako udoban i za suvozača, ima dubinu tu da noge može čovjek da opruži. Zadnja klupa, znači kome je potreban veliki gepek, možda i nije auto za njega, ali pomeraju se zadnje klupe, deljiva je zadnja i onda može jedan deo da se pomeri napred, drugi obore se sedište i dobije se sasvim pristojan prtljažni prostor. Tako da to je moja impresija unutrašnjeg prostora. Jako lepo, komandna tabla, sve je pregledno, sve je dostupno, tu su tempomat, komande medija, naravno mediji možete da povežete preko Bluetootha, AUX kabla, Android auta, da handsfree pričate, da eto sve što pruža Android auto. Jako prijatan je ambijent, eto, to mogu da kažem. Šta još ima, šta je interesantno za mediju, znači rikverc kameru ima i jako je precizna i jako jasno se vidi, jako dobra kamera, znači pozadi za bezbedno kretanje u rikverc. I sad ja kad bi preporučio bi vam da uzimate ima dve kamere koje su asistent u vožnji za prelazak u suprotnu traku, preko linije i za upozorenje prilikom, ne daj Bože, izletanja auta i u tom trenutku pali vam se crveno ovde sada i pojačava kočenje. Jedno mi se desilo, ne znam da li je pomoglo, makazica uletao je čovek i baš je onako dobro zakočio. Šta bi još bilo onako interesantno, znači to je moj predlog je da kupujete, ako kupujete već Polo, onda tražite sa kamerama. Što se tiče motora, menjač je petostepeni, manuelni. Što se tiče motora, odličan atmosfera, četvorocilindraš sa lancem. Meni onako što je drago, dva kaiša ima, da je jedan generator, vodena pumpa, a drugi je odvojen zaseban za klimu, znači ako se nešto desi sa kompresorom klime, taj kaiš ako ode, putuje se dalje. Klima je odlično hladi i to, nego to je, ajde da kažem, mana. Ima nov gas koji je mnogo skuplji nego kad se radi servis klime sa onim starim gasom, starim automobilima. Mali je potrošač, znači 4,3 litra je trenutno potrošnja po Beogradu, a na otvorenom putu 4,1, to duže putovanje kad sam imao, znači 4,1. I sad šta na kraju da kažem, hvala što ste me gledali i naravno da ga preporučujem. Odličan auto, solidna cena
japanski kvalitet, Japanac. Tako da hvala što ste gledali i ako vam se svidao video, zapratite. Svako dobro.